Dobro večer, moje ime je Goran Mekić ili Temeka. Danas ću vam pričati o jednom softveru na operativnom sistemu koji se zove FreeBSD. Tačnije dva softvera. Jedan se zove CBSD, drugi se zove Rege. Ono što oni zajedno čine su jedno DevOps rješenje. Ukratko rečeno, a nadugačko, pa sad ćete da čujete. Krilo je već pokrenuo u prethodnim časovima Nginx Jail i sad ako pogledamo i kod mene ovdje trči, samo ne znamo IP adresu. Razlog zašto ne znamo IP adresu je, znači možemo ovako da se ulogujemo i ako pogledamo, mi imamo zapravo ETH 0, što FreeBSD nema. Ne numeriše tako mrežne interfejse, svakako. I ovo je jedna CBSD olakšica da imate taj virtualni interfejs koji se zove ETH 0. Možda zvuči, kako da kažem, domaće Linux korisnicima, pa olakšava stvari. Vidimo da mi imamo ipak neku IP adresu, samo što ovdje je nemamo u ovom polju. Razlog za to je zato što smo dobili preko DHCP-a, pa CBSD ne zna da to imamo. Jedan od načina da uđemo u jail je ovaj make login. Kada smo u direktorijumu koji se drži ovaj make file za rege. I kada smo unutra, jel onda, pa ne znam, kao da je virtualna mašina, možete se ponašati poprilično kao kod kuće. Jel, evo vidimo ovdje DHCP CD je zadužen za ETH 0 kod nas u jailu. I vidite da imamo kao root izuzetno malo procesa. Jel? Jail je pokrenuo samo najbitnije. Ono što želim također da vam pokažem je ova komanda. Ona je isto kao make login, ali, na primjer, u produkciji imate samo jail, nemate njegov ovaj rege repozitoriju, pa da možete da uđete u jail. Ovo je jedna od komandi, inače ima i jel, CBSD ispod koristi još neke komande, ali zadržat ćemo se ovdje kao na ovom nivou sa komandama, da CBSD je ono što mi koristimo, a rege i naše korišćenje, naše skriptarenje će koristiti ono što CBSD može. Mi ovdje vidimo da Nginx trči i sad da li je dostupan ili nije, to nije bitno. Šta hoću da kažem sa tim, da li je dostupan ili nije? Ne mogu da vam pokažem na ovoj mašini, ne mogu da redirektujem port 80 vamo, pošto sam te sreće da imam kućni server, a ovo je jel, za pokazivanje desktop. U svakom slučaju, mi možemo da zamislimo da ovaj Nginx sada daje onu defaultnu stranicu welcome, jel, uspeli ste da instalirate Nginx, svaka čast. I ako zamislimo to, znamo da nam to nije dovoljno, zato što ako pogledate adresu koju jail ima, ona je iz privatnog opsega, ona mora nekako da se pusti napolje, ajde tako da se izrazi. Da se pusti napolje je malo stručnije rečeno port forwarding. I ono što mi hoćemo da kažemo je
Okej, recimo naša mašina na, ne znam, kod nekog smo zakupili jednu virtualnu mašinu koja ima javnu IP adresu, ali GL Nginx nema javnu IP adresu, on ima privatnu i treba da forwardujemo port 80 na GL. Ukoliko ukoliko radi, jel trebalo bi da radi, ali uvek smo spremni na bagove i radi primiti pull requestove. Ukoliko jail radi, CBSD ima jedan hook sistem gde možemo da pišemo hookove kao shell skripte šta želimo da se dogodi ukoliko je pre-start, post-start, da li da u tom startu, stopu, šta li već, da li da se to izvrši u jailu ili na hostu i ima jel različite hookove, mislim, ekspresivan je barem u tom svetu huka, lepo je osmišljeno. U svakom slučaju, Rege koristi upravo to što CBSD ima hookove i nakon što se podigne jail, post start hook će da izvrši ovo ovde portovi 8443. Kad kažem izvrši, znači da će napraviti redirekciju za vidimo da imamo dva TCP, sad ne znam da li se vidi moj miš, ali ovako. Ovo su TCP pravila, ovo su UDP pravila. I trenutna implementacija, pošto su, ovo sa portovima je skoro menjano, pa očekuje se unapređenje. U svakom slučaju trenutno imate mogućnost da nabrojite portove i ti portovi će se prevesti u ovakva pravila. Jel, pošto ovaj HTTP port je 80.443 je HTTPS, tako da ovaj PFCTL nam čak malo prevodi na, ajde kažemo, govorni jezik, jel, sa ovih brojeva koji mogu biti suvoparni. U svakom slučaju, kad god napravite sa ovakvim, jel, make fileom i ovakvim, ovakvom strukturom, repozitorijuma, kada napravite jail, on će dobiti kroz ovo ports, će dobiti direktivu, izgenerisat će se skripta za njega, koja će, zapravo mogu i da vam pokažem, pa lakše je. Ovo je Nginx master post start. E sad imamo razne hukove, ali nas zanima ovaj. I sad realno vidite po putanje, jel, Nginx je jail, master post start je direktorijum koji sadrži hukove i jedan od hukova je ovaj export ports. Sad on, zašto baš ovako piše, neću ulaziti. Ovo može da se napiše realno optimalnije, ali ne ako generišete skriptu, da ne ulazim sada u detalje. U svakom slučaju, ovo je ono ispod vode što će da se dogodi. Ovo je najglavnija linija, na ovo želim da skrenem pažnju. A to je ta redirekcija koja će propustiti TCP i UDP zajedno, jel, to ovde kaže. I mi ćemo ovde izgenerisati u ovoj listi ovaj format
ovaj, adekvatan i onda kažemo redirektu i na, zato ide u post start, zato što znamo da će tokom startovanja DHCP da ubaci u DNS ovaj, u ovom formatu, ovaj, u lokalni DNS i ovo će biti dostupno. Ovaj, ovo mora biti dostupno u momentu izvršavanja ove komande, jer PFCTL će uraditi ovaj, lookup i ovo će onda postati IP adresa. Možda može i dinamički, nisam probao. Ali ovaj, ovo je ova ideja da se pojednostavi za početak, jer ovaj, sigurno se neće bar ne, na neki, ne znam, list se valjda menja na 15 minuta, tako da ovo će bar 15 minuta biti dobro. Ovaj, i jel, obnavljanjem lisa, obnavljanjem IP adrese, vi dobijate zapravo isto IP adresu, tako da ovo bi trebalo da radi. Ovo su pretpostavke da ova komanda radi, znači mora da je u post startu iz razloga da DHCP odradi svoje, a ovaj, to je izdavanje adrese i registracija u DNS-u. Ovaj, e, da, i desi se još nešto. Kada smo već kod toga, e, desi se ovo. Ove, imamo u PF-u, PF je, da, možda sam ovaj, trebao da, da korak unazad, PF je firewall i taj firewall ima dve mogućnosti koje ovaj, Regi iskorišćava. Prvo što sam pokazao je sistem Anchora, to ovo minus A znači ovdje koristi Anchor, a drugo je tabela ova minus T. Za sada hoću samo da zagrebem da to postoji. Vidjet ćemo šta su tačno Anchori tokom ovog predavanja, pa će nam biti jasno zašto ovakva organizacija, šta ovo uopšte znači. E sad nećemo u detalje ovaj, oko PF-a, ovaj, bar ne na ovom predavanju, ali ovaj, hoćemo da zagrebemo šta to Regije barem iskorišćava u vezi PF-a. I imamo ovu tabelu CBSD i ta tabela CBSD je ona koju se omogućava pristup internetu, mislim pristup internetu, NATO-je se jednostavno. Ovaj, ovo je IP adresa ovog našeg, da kažem, specijalnog jaila, ovog CBSD jaila i ovaj 43 je od Nginx-a. Ovaj, i ova tabela može da raste ili da se smanjuje i na osnovu nje ovo je lista, ovo je tabela IP adresa koju treba natovati ovaj, na određeni način. Za sada zadržimo se na tome na određeni način. Pretpostavimo da radi, ovaj, doći ćemo i do toga. I ovo je potrebno za svaki jail ili virtualnu mašinu da bi pod regijom radilo, zato što defaultno pravilo kaže ne može napolje, ne može niko nigde ništa. Ove, jel, to je ideja, blokiraj barem inpute, a ovo natovanje jeste neka vrsta inputa za onog ko rutira. Ovaj, u svakom slučaju, druga stvar koja se iskorišćava su ovi Anchori. I Anchori su jedna izuzetno zanimljiva stvarčica koja omogućava da sa određenim imenom, ovako ja sam nazvao CBSD slash pa ime jaila, u našem slučaju Nginx, i kaže, prikaži mi samo za njega pravila. Ove, ime jaila je vezano za ime ovog Anchora. Anchor je set pod pravila firewalla, pa mogu da se strukturiraju pravila. Ove,
da se strukturiraju pravila ovog firewalla i mogu da se glavna pravila da budu statička, a ova za jailove da se ovako nakon startovanja jaila da se ona u ovime izgenerišu ovako. Jel, što bi se reklo u runtime, a ne u loadu. U svakom slučaju, kako biše, ovako, da. E sad, da. Ovo za alt Q treba ignorisati, to je za queuing, i to queuing koji PF podržava, ali po defaultu nije uključen u kernel. Pa zato on zapravo ovo govori. I najverovatnije lik neće ni biti uključen u kernel po defaultu, što je najgore, ali to je druga priča. Ovo je komanda koja nama ispisuje sve enkore u našem firewallu, ili ti sva podpravila. U našem slučaju je ovo što gledamo sva podpravila za jailove, zato što je tako koncipirano, ali realno ako imate router, vi možete, na primjer, po serverima da organizujete ove enkore. Zavisi od toga u kojim uslovima se koristi. U svakom slučaju mi vidimo da ovdje imamo dva enkora i osim ovog NATA, da kažem, pošto ovo je zapravo komanda cela, ovo je skraćeno umjesto snat, sn, može, i ovo je all, daj mi sve, e sad ovo je malo previše, pa onda obično kroz les i daj mi PF je ono što se zove stateful firewall, pa ima ove stateove i da, nevjerovatno imam poriv da pokazujem na svom ekranu. U svakom slučaju, ovo je organizacija, mrežna organizacija Regia Jail i firewall. Kako to radi zajedno i zašto uopšte ovako funkcioniše. Da, dugujem vam, ja se izvinjam. Dugujem vam glavna pravila. Ovo su zapravo pravila koje se učitaju kada se startuje PF kao servis. I sada imamo, oni to zovu makroji, možemo zvati promenljive, ali jel, da ostanemo konzistentni terminologije, ovo se zovu makroji. I tu je ova naša CBSD tabela. Persist znači ako sve izbrišem iz nje, ipak nastavi da postojiš, treba ćeš mi. I ovdje definišemo koji nam je izlazni interfejs, TCP i UDP portove koje ćemo ovdje faktički da propuštamo. Pošto glavno pravilo kaže, ajde da krenemo od pravila pa ću ovo ovdje između. Glavno pravilo kaže uloguj sve što dolazi na eksternom interfejsu i uloguj ga, blokiraj uloguj, pardon. Sve što hoće napolje propusti, ali ovo je magično pravilo, pride. Pass out uradi još i nešto što se zove keep state, a to je da PF, ako postoji već otvoren state za određeni saobraćaj, određen request, komunikaciju, TCP, UDP, kako već, onda prvo gleda otvorene state-ove i ako ima otvoren state, onda propušta i dalje saobraćaj. A šta nama to realno znači? Ovo nije samo propusti napolje, nego i nemoj ovo ovime da ga kačiš, nego napravi state i onda onaj saobraćaj koji se vraća će po tom istom state-u da se vrati, tako da ovo pass out znači pusti i saobraćaj koji je odgovor
na moje upite, da kažem, na moje ono requestove. Jel? Mislim, ovo je PF terminologija. Jel, hoćemo da zadindarimo da je SH jel, dopušten i ja sam onako poverljiv prema ovome, ova dva protokola, rekao, ajde, nek ide život. I imamo, jel, ova pravila koja mi, portove koji trebaju za neke, za neke servise treba da se otvore. U svakom slučaju, ovo je između na opcije šta će da uradi kao blok, pošto defaultna opcija je reject, koja je pošalje odgovor e odbijen si. I onda je ovo samo ga ignoriši, nemoj ni govoriti da je odbijen, samo ti ignoriši to kada stigne neki paket koji se ovde recimo blokira, samo ga izignoriše i to je to. I ignoriše sve što se dešava na lokalnom interfejsu, to stvar, mislim, to sam ja ono malo verujem sebi. Normalizacija znači da sklapanje paketa ako su preveliki i ta neka zajebancija, ja nisam baš mražni admin, ali ovo nam nekako uklopi naše pakete da su u memoriji ono što bismo mi očekivali kao programeri, jel? Ovo je ono što sam kazao da se iznatuje sve što je u ovoj CBSD tabeli na eksterni interfejs da se propusti, jel, faktički dajmo interneta. I ovdje kažemo, imamo enkore za redirekciju i to samo za redirekciju. Čak mi u one enkore, ako ubacimo nešto drugo, bit će ignorisano. Tako da ovo je samo za redirekciju, pošto imamo i drugačije enkore koje mogu da čitaju neke druge stvari iz tih istih podpravila. I kažemo da je, ovime faktički kažemo da je rekurzivan, jel, pogledaj CBSD i svu njegovu decu. I ograničavamo ga da gleda samo na eksternom interfejsu. Mislim, da gleda. Da pravila za redirekciju od jaila su aktivna samo na eksternom interfejsu, čak i ako, jel, Anchor kaže drugačije. I anti-spoof je da ne mogu da vam, ukratko rečeno, da ne mogu da vam lažu adresu. Može nekako IP adresa da se slaže, po defaultu se to prihvata, a ovo pravilo kaže detektuj takve slučajeve i odbi. To znači ovo quicka, ako detektuješ da je spoofovana IP adresa, odmah bataljuj paket, odbija se. E sada, ovo je priča oko toga šta sve je potrebno da ovaj Nginx uopšte izađe na internet. Jel, samu priču kako se Nginx konfiguriše ostavit ću Krletu, ali ovo je ono ispod haube šta se dogodi da bi on uopšte izašao na internet. I da, pošto su ovaj rekurzivan ovde, onda onda će ovo biti gledano. Jer ja sam ovde mogao da imam ovaj cbsd/nginx anchor, ali da ovde napišem samo cbsd, ako nije sa ovom, ovo se zove rekurzivan, jel? Mislim, rekurzivno ulazi u te kao direktorijume, jel? Ali se zove Anchori, onda ne bi ni gledao, ne bi bila aktivna ta potpravila, ne bi se aktiviralo. U svakom slučaju, kada... Ajde ovako će.
kada imamo sada sve te informacije, da vidimo ovde, a negde je bilo, ajde ovako, 43 je IP adresa, ako pogledamo spisak, jel, ovde je. I ovo može, jeli, da se obriše. I ako pogledamo, sad ne bi trebalo da možemo da pingujemo, jel? Mogao sam da stignem do DNS-a, jer je u lokalu ovaj, slušaj na IP adresi koja je čak i lokalna za ovu mrežu gde su ovaj, jailovi, ali zato jel, zna koju je IP adresu, ali neće da može ovako. Jel? I sad ako mi ubacimo to, onda ovo treba da radi. Eto, mala demonstracija šta se događa ispod vode da bi vaš jedan Nginx ovaj, proradio uopšte u ovakvom jednom okruženju. E sada, Rege je to postigao, ajde ovako bolje da pokažem, Rege je to postigao tako što koristi takozvani ovo baš nije lepo. Dobro, ali ćemo ovako. Tako što koristi provisioner, ovde može da bude lista provisionera, ovaj, pošto podržava Shell, Ansible, Puppet, Solstack, zaboravio nekoga, Chef, da. Ovaj, ja koristim najviše Ansible i Shell skripte, tako da to ima najviše pažnje. Ovo ostalo, ako ima baga, voleo bi da znam za to. Ovaj. E sad, pravila za Nginx, jel, ovo je Ansible već podstruktura, ali ovaj, jel, hoću da kažem da Rege koristi ovaj, razne provisionere, može da koristi da bi nakon što napravi jedan osnovni jail, da bi u njega smestio možda neke podatke, instalirao pakete, iskonfigurisao servise, enablovao ih, šta li već. Mislim, zavisi šta vam treba. Ove, za ovo, mislim, možda i nije toliko veliko da spogleda, jel, instalira i pakete, opa, zašto uvek? Instaliraj pakete, enabluj, jel, napravi neku strukturu. Ovo je, namerno je ogromno i ovo je zabolo ovaj, svaki put generisanje jaila, zato što traje oko sat vremena na ovoj, bar mojoj jadnoj mašini. I ovaj, jel, šta uradi sa SSL-om, ono, defaultnim parametrima. To je ono što se desi ispod vode, što bi se kazalo, kada mi uđemo u ovaj direktorijum gde je ovaj make file i ukucamo make. Ovde se uz pomoć ovih promenljivih se nameste, ovaj, namesti se, da kažemo, build, i kada se inkluduje ovaj servis, on na osnovu ovih promenljivih, jel, zato kažem, namesti se build, ovaj, izvrši šta već njemu treba. Setup neki, build jaila, ovaj, pokreni Ansible, vidimo ovde nešto nam treba specijalno za Ansible u ovom slučaju, ovaj, ne bi ulazio u to šta, čemu ćemo mi sad ovo, zašto mi sad ovo ovako radimo, jel, ali hoću da kažem, ima podršku sa jedne strane da uradi ovaj, mrežnu konfiguraciju jaila najviše i podržava i virtualne mašine, ali nisu ovolike robustne. Generalno jailovi su robustniji na FreeBSD-u ovaj, nego virtualne mašine, ukoliko vam to ovaj, jeste rešenje, ukoliko ne morate da virtualizujete,
Ove, tako da ako može da se smeste u jail, mnogo je robustnije i samim tim je i regije mnogo robustniji sa tim jailovima. Ove, lepota je u tome što imate, da, i u samom jailu imate PF. Ajde ovako. Pardon, ovako. Vidimo da ovdje nemamo nikakva filter pravila nakon što ja uđem u jail, jel ovo je, pardon, ovo je ulazak u jail, ovo je daj mi sva pravila pa malo kroz les. A ovo je recimo isto ta komanda ovaj, na samom hostu. Vidimo da imamo i ovo i translation i filter rules. Ono što želim da kažem je da jailovi na FreeBSD-u imaju virtualizovan mrežni stack, što im omogućava da imaju DHCP, imaju ARP, mislim s ARP tabelu, hoću reći svoju, imaju mogućnost korištenja firewalla, ovaj, tako da je u vreme kada, mislim, zapita se čovjek čemu to, ali u vreme kada dolazi IPv6 značit će gde da je svaki kontejner javna IP adresa, značit će vam da možete da se, da kažem, zaštitite na nivou kontejnera, a opet efikasno, zato što ovo je sve u kernelu u suštini. Ne postoji više firewallova po jailu, jel? Nego ovo je samo način da se kaže ovoj IP adresi ili ovom jailu, ovo je set pod pravila, na neki način kao anchori. Ove, kada se gleda iz kernela, hoću da kažem, postoji samo jedan firewall, tako da je overhead minimalan, međutim, jel, ono što možete izvesti sa time je ovaj, fantastično utoliko što, ne znam, možda ste neki provider pa vaše usluge su iznajmljivanje resursa u vidu jailova. Ovaj, mislim, šta god vam već padne na pamet, ali ovaj, možete po jailu da imate firewall pravila, meni je to prilično cool. Dobro, i ono što je dugo je malo, kako da kažem, ptiče perspektive čemu sve ovo i šta sve može, jel, u neku ruku. Regije je inspirisan kada sam prelazio sa Linuxa na FreeBSD, nekako mi je falilo da razvoj i hosting možda malo drugačije predstavim, drugačije konfigurišem. Dolazim naravno i u tom momentu iz Docker sveta i onda mi je nekakav Docker, kako da kažem, način rada možda ovaj, bio u glavi i naravno nisam to našao na FreeBSD-u, jer svaki kontejneri su priča za sebe, imaju svoj način rada, svoj ekosistem. I meni se svidio CBSD, međutim, sada mi je falilo nešto kao Linux ima Docker Compose, videli smo da Ikrle koristi Vagrant za predavanja, koji koristi ispod ovaj, VirtualBox, i falilo mi je tako nešto. Tako da je regije sa jedne strane način da se brže iskonfiguriše CBSD, ali ne toliko fleksibilno, jel, uvek ako zarijete nivo ispod imate veću kontrolu. I sa jedne strane da brže dođete da kažem do rezultata u smislu tog DevOpsa, da vi možete da pokrenete razvoj nekog svog projekta po jailovima. Ovaj, a sa druge strane je da
da ove neke stvari kao podešavanje PF-a, hukova i tih nekih olakšavajućih stvari koje CBSD svakako omogućuje, ali nema po defaultu. Ovaj, postoji, CBSD omogućava profile na kojima, kao skelove za jail i profile. Ovaj, pa onda, na primjer, kao što je Docker Compose za Docker ili ti Vagrant za VirtualBox, Reg je iskoristio te profile i skel da napravi ono što njemu treba, pomalo specifično, ali još uvijek CBSD zna šta je to i možemo, jel, na tom nivou da radimo sa, jailovima kao kontejnerima. Ako želimo, mislim, može i još niže, zato što realno ova JLS komanda je iz FreeBSD-a, ono iz, kako da kažem, osnovnog sistema. Sa druge strane, sudo CBSD JLS je ajde, ovaj output je mogu malo lepše, ali šta sad, svetlo zeleno radi, jel, ovaj status je on, kako tamno zeleno si, ja ne znam koja je već boja, ovaj, ugašen je jail, jel, i sad ja ovdje imam nekih nekih stvari koje ja i razvijam i hoću da kažem, projekti su u pitanju, kao na primjer ovaj ovdje, koji se obrađuje na frontendu. U svakom slučaju ima razvoj, se može raditi također u njima. I jailovi se mogu vidjeti koji su sve prisutni, jer JLS zapravo jail u baš base operativnom sistemu ili gledano iz kernela je, ajde da kažemo, privremena stvar. U jailu mora nešto da se vrti, da kaže, mora nekako da postoji ona struktura alocirana u kernelu da bi jail postojao, a jail dok ne postoji, njegovi fajlovi i informacije o njemu se čuvaju u CBSD-u u obliku da li baze, da li ovog konfiguracijenih fajlova. Tako da imamo, jel, više jailova nego što FreeBSD zna da u stvari postoji, a to je zahvaljujući tome što jail je za FreeBSD ono što trči. Ovo, ja mislim da je sada poprilično dovoljna informacija za jedno predavanje. Ono što želim da ponovim je da ovo je ceo Nginx makefile i ono što je, što će biti značajno, ova dva fajla će vam izgenerisati ceo, mislim, ima cela struktura, jel, ali ovo je ono baš regije na što bih se ja koncentrisao za večeras, da je skelet, jel, oko ovoga se vrti ostalo, koji provisioneri se koriste, to je ovo sa desne strane, ovo pravilo, jel, i sa leve strane kako hoćeš da se zove jail. Ovo nam uvek treba da znamo gde je instalacija regija, jer će ovi include-ovi ga koristiti. Koje portove eksportuje, ako ne eksportuje nikakve portove, može i, jel, ovako. I ovo se ovdje koristi iz ovih razloga. Imamo full light, naxi i devil. Pardon, nisam dobro zavati. Evo ovako.
Imamo ove, pa ja ih zovem flavor. Ne znam kako bi se nazvali. Mislim da su čak u FreeBSD portovima flavor kao portovi imaju podršku za nešto što se zove flavor, pa mislim da je preko toga i implementirano, ali nisam gledao. U svakom slučaju ovo može da se overrideuje, pa na primjer da vi ovdje napišete Nginx all, ali ne piše se tu, nego ukoliko želite neki override, onda napravite ovako var smk i kažete flavor jednako Nginx full, na primjer. Ovo je, da kažem, ispravan, pardon. Ovo je ispravan način. Tako da ovaj var smk će uraditi override stvari odavde i onda će ovo da uradi svoju magiju, šta god ta magija bila. Toliko za večeras. Mislim da je bilo poprilično informacija za prihvatiti. Nadam se da vam je bilo zabavno i otkrićemo još nešto što višeg nivoa, što nižeg nivoa, šta se ovdje dešava i šta se planira da se dešava u budućnosti. Hvala vam pažnje, vidimo se sljedeći put.